Ćao svima, a mi imamo novi izazov žvaka protiv čokolade. Kod jednog učesnika sva hrana će biti čokoladna, a kod drugog od žvake. Hajde da vidimo kakvi neobični slatkiši će biti danas. Wow! Ogromna kanta Nutelle i sve to za mene! Wow! Koliko žvake, to je super. Britney, mogu li ja da počnem? Ne, ja ću biti prva. Dakle, sad ću probati ovaj slatkiš. Ješću prstom, baš me briga. Da, to je božanstveno. Treba mi veći alat. Da, ova kutlača će biti taman. Je li ukusno? Nemoj ni misliti, ovo je sve samo za mene. Pa možda ćeš ipak častiti svog prijatelja. Ne može. Hajde da igramo. Treba da pogodim Nutellom u tvoje usta. Kako da ne? Naravno da ne, prevarantu. A nikome ne dam svoju hranu, jel ti jasno? Pa to nije fair. Koja si ti drugarica? Dobro, i ja imam kantu sa nečim ukusnim. Sad ću probati. Juj, teško ide, hajde. Nisam razumeo u čemu je stvar. Šta se dešava? Mukica, a kod mene sve odlično. O, je li to za mene? Hvala. Šta je bilo? To je iznenađenje, drugarice. Šta si uradio? Moja frizura? Oh my god. Baš si bezobrazan. Wow, pogledajte šta sam dobila. To je čokolada. A kod mene nešto ljuto. O ne. Hoćeš li početi? Ne? Pa dobro, onda ću ja. Sad ću raspakovati ovaj keks i probati ga. Kako teško. Jedva čekam da probam. Čekajte, u čemu je problem? A zašto ne mogu da zagrizem? Što da radim? Imam ideju. Uzet ću pribor za jelo. Nešto ne ide kako treba, jel da, Britney? Veoma smešno, Andy. A bolje bi bilo da mi pomogneš. Ups, šta sad da radim? Pa dobro, sad ću srediti ovaj keks. Tako je. Da, uspela sam. To je to. Sada mogu da probam. Jedva čekam. O, da, to je jako ukusno. Blago meni. Uspela si. A nisi mi dala ni malo. Pa dobro, i ja imam čime da se zasladim. To je bila vatra. Kako ću pojesti to? Ali nemam izbora. Jao, nije mi dobro. Šta je to kod tebe? Samo žvaka. Ajde, jedi brže. Šta izigravaš? Ona me još i maltretira. Neću to tako ostaviti. Ja sam jak. Poješću sve do kraja. Mogu ja to. Još malo, hajde. Hajde, žvači, ne ometaj se. Ostalo još malo. Uspeo sam. Sad ću pokušati da napravim balon. Stani, molim te. Nemoj. Jao. To je bilo moćno. Jesi li dobro? Valjda jesam. O ne, moja čokoladna torta. Otopilo se. Samo pogledaj, ostale su samo mrvice. Juj. A ovo je već zanimljivo. Sada imamo čips. Obožavam Pringles. Da, odlično. To mi volimo. Čekaj trenutak. Ja sam prvi. Ili si zaboravila? Osjećam da je unutra nešto divno. Sad ću probati. Dakle, čips od čokolade. To je zanimljivo rešenje. Da, fantastično. Šta? Nema više? To je nemoguće. Ostao je poslednji komad. Sad ću te dohvatiti. Nešto neće. Ideja. Ups.
Izgleda da sam preterao. Šta je ovo opet? Andy, brzo skini to sa mene. Ups, izvini, molim te. Ti si kao dete. Nisam namerno, što ti je? To, ja sam završio. Hajde, sada ti. Napokon. Sad ću lepo jesti. Wow, kakva lepota. Pogledaj, to je roza čips. Ukus je predobar. O, da, obožavam. Poješću sve do kraja. To je to. Sada mogu napraviti balon. Gledaj! Wow, ups! O, ne! Sve mi se zalepilo za lice. Šta? Moje obrve? Vidi? Što? Stani, ne viči. Imam ideju. Sad čekaj. Sad će sve biti u redu, smiri se. Što? Što radiš? Vratio si mi obrve. Super! Hvala ti, Andy. Nema na čemu. Koliko kaka. A šta gorbi? Wow! Blago meni. Mogu li ja da počnem, molim te? U redu, hajde. Super! Dakle, skidam poklopac. Sad će biti veliki balon. Poješću što više praha. Žvaćem i pravim balon. Tako je, odlično mi ide. Bilo je smiješno. Što je to? Skloni ruke. Usput, na tebe red. Pa dobro, onda ću početi. Probat ću malo. Wow, to je ukusno. Treba će mi nešto. Ne, ovo ne odgovara. A ovo je prava veličina. Da, taman za mene. Sipat ću kakao u čašu. Tako je. Odlično. A sada treba dodati mlijeka. Koristit ću svoju magiju. Eto ga. Sipam sve u čašu. Još malo. To je to. A sada treba sve dobro promešati. Mešam. Smiri se, ni lepo za vidjeti. A sad ću probati. Divno, obožavam kakao. I ja isto. Andy, mogu li ja probati malo, molim te? Ne! Pa dobro. Sad ću ti ja pokazati, Cicio. Polako, da ništa ne primeti. Aha, tako je. Dobro, žvaćem. Da, spremna sam za prant. Pravim veliki balon. Hej, šta se dešava? Kakve su to šale? U pomoć! Ćao! Vrati me nazad! Više nećeš biti tako bezobrazan. A tvoj kakao je zaista super. Kakva zanimljiva stvar. Cool. A ja obožavam krofne, blago meni. Hej, hajde da odlučimo ko će biti prvi. Hajde. Da, pobedila sam. Moje malene slatke krofnice. Dođite kod mame. Miris je ekstra. Pogledaj, imam oči. Da, veoma smiješno. O, imam ideju. Bacam i hvatam. Pala sam. Ali uhvatila. Da, svaka čast. To je bilo moćno. Ali sada ja. Da, jedi. Čekaj. Što da smislim? Znam. Odlično. Sipat ću ovdje bombone. A sada to treba zagrijati. Koristit ću vatru. Još malo. Gotovo. Sada mogu probati šta sam napravio.
Eto kakva lepota ispala. Wow, ovo je baš ukusno. Mogu čak i balon da napravim. Pogledaj. Pukao je. Wow, to je super! Volela bih i ja da probam. Pa dobro, podelit ću s tobom. Eto, uzmi. Baš ti hvala. Super! Hajde da pravimo baloni. Zabavno.